Dobro večer, poštovani gledaoci, počinje još jedna TV slagalica, ali večeras ne bilo kakva i ne ona uobičajena. Večeras je specijalna novogodišnja emisija. Imamo veoma posebne takmičare i na kraju ove emisije saznaćemo ko je to bio bolji u 2021. godini konačno. Na plavoj poziciji večeras dolazi nam jedan poseban gost, a to je Nenad Okanović. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Evo, odlično, malo uzbuđeno. Slagalica. Nenad je iz Beograda. Nenad je iz Beograda, a sad živi u Beogradu, ali Nenad je inače iz Ljubovije, a u stvari nije baš ni iz Ljubovije, nego jedno selo Vrhpolje pored Ljubovije. Tako. Dobro, dakle iz Beograda i vi ste glumac po profesiji. Tako je. Poznati možda širem auditorijumu kao Sin Dragan. Pa tako, ima još raznih uloga, ali najpoznatiji je Sin Dragan, na koga sam dosta ponosan. Imali ste prilike, naravno, da upoznate vašeg rivala večeras? Imao sam prilike da ga upoznam i imao sam prilike da ga pobeđujem u raznim kvizovima, pošto smo inače kvizoman i... Pratimo mi taj rivalitet. Tako je. Vidjet ćemo večeras na kraju ko je bio bolji u ovoj godini i bar u ovom kvizu, pravom kvizu. Ja sad uzeo on da bude crveni takmičar, pošto misli da je crvena boja u stvari... Donosi sreću. Donosi sreću. Vidjet ćemo na crvenoj poziciji večeras Nele Karajlić, doktor Nele Karajlić. Dobroveče, i vi ste iz Beograda, jel? Pa ja sam tačnije s Kosmaja. Selo Koračica, podno Kosmaja, na 7,5 km od Mladenovca, jugo-istočno od Beograda. Vi imate prilike da provodite dosta vremena. Pa nažalost, moj život je sveo se na to da se s njim borim u raznim kvizovima. Pošto ga pobjeđujem u našem kvizu, ja volim Srbiju, pokušat ću da ga pobjedim. Želim vama mnogo sreće. Vi sreće imate, to je očigledno, i vama tasteri uvek rade. Vidjet ćemo da li će raditi večeras na crvenoj poziciji i krećemo odmah na prvu igru, a to je Slagalica. Večeras Oki prvi bira slova. Izvolite. Suglasnik. Samoglasnik. Ne. Suglasnik. Nismo pre emisije, pardon, dakle, govorite stop i to je vaš red. Ja sam mislio da je kao u nadrealista. Doktor Nele, nije. Ovo je drugačije. A ide, dobro. Izvolite. Stop. Nele, vi ne. Slova su. M, al, iz. S, stop. N, a. Stop. SV. Stop. ECH. Vreme. Izvinjavam se, šta ja sad treba? Trebalo bi da... Ali vi, Nele, vi imate iskustva. Vi ste bili na televiziji Sarajevo, jel da? Vodili ste kviz. Imali ste onu čuvenu reč od 8 slova. Tačno. E, probajte da je nađete. Ali sam bio... Izvinjavam se, bio sam voditelj, a ne takmičar. Nego, probajte sada. Bar tu reč nađete. Sigurno ima neko slovo. Mogu li ja prvi? Ne, sad je red pravog takmičara. Jel se, na koga se ovo prvo odnosi? Prvo, imam osjećaj da se ovdje krije neka tajna poruka. Mi smo pravi kviz, znate, kod nas nema tajna poruka. Aha, nema to, dobro. Vreme nam je isteklo. Koliko slova prijavljuje plavi takmičar? 10 slova. 10. Crveni? Bogam, ja imam 12. 12, da čujemo. Moja riječ je sve mali zna iz Sirha. Dobro, ali mislim da nećemo moći da priznamo tu reč, sečenicu. Vaša je bila... Crh, Sirh. Koja je vaša bila? Možda iz Švajcarske. Ako mene mali zna sve... Iz Sirha. Tražili smo dužu reč, ne dužu rečenicu, tako da ne možemo da priznamo nijednu ovu rečenicu. U prvom delu igre nema poena, naša reč ima 10 slova. Sveznalica. Ali sigurna sam da će naši takmičari imati više sreće u drugom delu igre, je li tako, doktore Nele? Apsolutno. Izvolite, birajte slova. Suglasnik. Stop. Ručna. Nožna. Stop. Koči. A, D, R, E su slova u drugom delu igre. A, L, I. Povuci, da. S. Stop. T. Stop. I, N, A. Obično govorimo ovde stop. Vreme. Žile, jel gledaš? Šta je ovo? Hajde. Pošalj mi poruku, hajde.
Jer siguran. Takmičari izgleda imaju već svoje reči, ali ne možemo da prekinemo vreme u ovoj igri. Da vidimo da li će biti poena u drugom delu igre. Koliko slova prijavljate sada? Ja prijavljujem 2, 4, 6. Ja to čekam da čujem. Vi? Ja 9 slova. 9? Da čujemo reč, Aki. Nadrealisti. Moja reč je realisti. Realisti. Nažalost, ne možemo da vam prihvatimo tu reč jer niste dobro prebrojali. Nadrealisti ima reč, ima 11 slova. Čekaj, kakve to veze ima? Zato što kad se prijavljate u slagalicu, trebalo bi da imate makar osnovu neku matematike. Pa ja sam mislio stvarno da... Ponovo, u ovom delu igre nema poena. I zaista ova sada igra obećava. Na redu je moj broj. Ok, ja se nadam da ćete uspeti da izračunate bar nešto. Stop, stop, stop. 356 je zadati broj. Koristimo 414 i 1.20.75 vreme. Ovo 356, je li to Slovenija? Pozivni. To je broj zadati, a koristite za matematičku operaciju brojeve koji su dole ponuđeni. A vreme ističe. Žile, jel gledaš? Alo? Prebaci mola na RTS, jesi normalno? Ističe mi vrijeme. Žile? Ma pusti... Pusti... Englesku ligu, vrat se na RTS! Snimaj. Nije bilo teško. Oki, koji broj prijavljate? Prijavljujem broj koji smo imali. 356. Tačan broj, dakle. Doktor Nele, koji vi prijavljate? Nula. Nula, u redu. Moment, bliži je Oki svakako. Da čujemo kako ste došli do tačnog broja. Očigledno je bliži. Ovako. U zagradi 4 plus 1, zatvorna zagrada puta 75. Manje 20 i plus 1. E, za malo. Ali dobro, mislim da je to to. Jeste, prvih 10 poena za Okija. Odlično, a kompjuter do rešenja došao na potpuno isti način. I sada će šansu imati i crveni takmičar, ukoliko je uspeo da dobije Žileta. Izvolite, birajte broj. Stop. Stop. U drugom delu igre tražimo broj 576. Stop. Koristimo. Ručna. 7, 9, 9, 4. Stop. 10. 100. I 50. Vreme. Žile. Doktor Nele, bolje da pozovete Okija. Nije dosta. Nije dosta. Je li ja mogu naočale neke da dobijem? Hvala vam. E, ali ovo je dvojka? Pa... Ako slomijem ovo jedno, hoće li biti jedinica? Vreme isteklo. Nele? Koji broj prijavljate? 500. 500? Ok, vi? Pa ja... Ja... Ja nula. Nula. Da čujemo vas. 50 puta 10 je 500. Jeste sigurni? I jeste, 10 poena za vas, trenutno izjednačeno. Evo kako kompjuter došao do tačnog broja. 4 puta 9 puta u zagradi 9 plus 7. Ovo mi je žao bilo čovjeku da uzmem ove poena. S
stigli smo do treće igre, to je korak po korak. I evo prvo koraka za vas. Ima veze sa Sarajevom. Stop. Da, recite. Doktor Nele Krajlić. Nije. Nele. Walter. Ne. Ima veze sa sportom. Olimpijada. Nije. A nije glupo pitanje, nije ličnost, nego je pojam. Može biti što je glupo. A može biti što ima veze sa sportom. Safet Sušić. Nije. Ima veze i s jutrom i s popodnevom. S jutrom i s popodnevom? Šta kažete? Pa moramo brže. Sunce. Nije. Ne znam, dalje. Idemo na sledeći korak. U pitanju je ženska osoba. Aha. Ne bi znao kasno. Ko bi to mogao biti, Nele? Doktor Nele Kajelić. Ne, ženska osoba, ali ne na TV Sarajevo. Još nije promijenio pol. Da. I s jutrom, i s jutrom. Ne, dalje. Idemo dalje. U prezimenu ima skoro celo ime srpskog mesta. Ne znam. Nele, vi? Nele iz Sarajeva, brate. Jeste, ali ne znam. Da znaš ovo. Hoćemo na sledeći korak onda. Ovo da je iz ljubovije, ja bi znao. Da pomognemo. I nije baš crnokos, ali jeste brineta. Misliš da je iz ljubovije, ti bi znao? Kako ne bi znao? Pa da, to je veći grad u Sarajevu. Ne znam, ne znam. Ne? Nele, vi? Nije baš crnokos, ali jeste brineta je onako malo... Crven. Ne, dalje. Poslednji korak glasi, od 2019. godine vodi emisiju Ja volim Srbiju. Dragana Kosjerina! 5 poena za vas, Oki! Bravo, i evo objašnjenja koraka. Dragana Kosjerina je rođena u Sarajevu. Drugi korak, počela je televizijsku karijeru kao sportska novinarka. Što se tiče trećeg koraka, na radioteleviziji Srbije vodila je emisiju Nedeljno popodne i jutarnji program. Pet i šest koraci, Kosjerić, kraj kojeg se nalazi planina Crnokosa, po kojoj je nazvano i sportsko društvo iz ovog mesta. Ja se izvinjam, zar ovo nije Crnokosa? Nije Brineta, Dragana Brineta? Pa više Brineta nego Crnokosa. Onda je do izražaja došao moj... Pa ljudi na RTS-u znaju šta je Dragana. Pozvaćemo je posle pa ćemo proveriti. Ukoliko ste vi u pravu, Nele, vratit ćemo vam ovih 5 poena. I evo prvo korak za vas. Može da bude Jovan. Svetac? Ne. Krstitelj? Nije. Prvo i treće slovo u ovoj reči je isto. Ne znam, dalje. Ok, dalje, idemo dalje. Ima veze s nečim neočekivanim. Je li ja? Da, vaši red. Nenad. Ma bravo, 17 poena za vas, nažalost. Govorit ćemo nažalost i evo svih ostalih koraka. Bravo, doktor. Može da bude Knez, pevač Nenad Knežević Knez, može biti i Milosavljević i Mirosavljević. Nenad Milosavljević je pravo ime muzičara Neše Galije, dok je Nenad Mirosavljević poznati bivši fudbaler. Zatim naredni korak ime oca i sine iz fudbalskog kluba Partizan, Nenad Bjeković. Poslednji korak... To je i ime oba takmičara u ovoj emisiji. Što se tiče prvog koraka, Jovan Nenad je bio samozvani srpski car iz 16. veka, a treći korak ime Nenad potiče od prideva Nenadan u značenju dete kojem se roditelji nisu nadali. Nela trenutno vodi. Stigli smo do naše četvrte igre. Potrebna nam je dobitna kombinacija znakova. Oki, kako je kod kuće sa skočkom? Borimo se. Da čujemo prvu kombinaciju. Zvezda, zvezda, ljubav, ljubav. Dva pogođene na mestu. Četiri zvezde. Jedan na mestu. Zvezda, skočko, zvezda, skočko. Isto? Ne, da. Ja ovo ništa ne kontam. Zvezda pik, zvezda herc. Tri na mestu. Opa. Zvezda, budala. Zvezda pik.
Pik zvezda. Ma kako? Ne zvezda, nego herc sam teo reći. Ali ne vezi. Dva na mestu, pazite sad, imate još malo vremena. Ajde ovako sad. Zvezda, pik, karo, herc. Da vidimo, to je to, 10 poena za Okija. Gale, moguće da ste ovo. Pretpostavljam da je Oki to namerno radio kako bi potpuno zavarao trag, izbunio vas da ne proniknete u to kako se rešava skočkom. Pazite, ja sam posljednji put ovo igrao sa mojom djecom prije 25 godina. Da li mislite da se ja ovoga mogu sjetiti? Ajde, da krenemo od početka. Ovo ili znate ili ne znate. Ako je stvar inteligencije, ne mogu da reprezentujem ljudski rod. Ajde sad. Ajde, jel krećemo? Ajde. Zvezda, zvezda, karo, karo. Lepo, ali nema nijedan pogodak. A pa to je dobro, kažu. Jel? Pa ja kažem. Ali... To znači nema ni zvezde, nema ni karo. Mislim, nije dobro ni vas, ovako, ali generalno... Herc, herc. Pik, pik. Jedan nije na mestu. Odlično. I to vam sad govori... I to je dobro. Da, znači, imate ima jedan, ali nije na svom mestu. Hoć, a ima i skočko. Ne. Ajde, tref. Tref. Ne. Skočko, skočko. Tri pogođena, ali jedan na mestu. Ali na prethodnom koraku, na primjer, vidite da imate ne jedan... Ne moraš ti njemu da obraš. A ne moraš. Tref. Ajmo ovako. Tref, herc, pik. Ne, tref, zvezda, herc. Skočko. Ne da mi da vam pomognem. Tref, herc, tref, skočko. Može. O, bravo, svi su tu, samo jedan na mestu. Ovako, tref, tref, skočko, herc. Da li je dobitno to? Ne. Ja, tref, tref, herc, skočko. Bravo ti. Evo, kaže Oki da je to. Ja, nažalost, ne. I Oki, dobijate šansu da osvojite još 5 poena. Ne može ovo. I pređete u vođstvo. Ja ovo poravim se. Samo da vidim, samo sekund. Nisam pratio uopšte. Nemojte da mu pomažete. Pa kako, da li je moguće da sam se nešto izradio? Pokušala sam, Nela, zaista. Dva je imao ovde pogođeno. A jesu li ova dva tačno ta dva mjesta? Koja dva? Koja naprimjer, znači, dva herc. Crvena pogođena, da li su tačno to dva mjesta ili... Herc! Nisu. Aha. Herc, tref, skočko... Nije. Molim. Gotovo, rekao. Može, nije. Ne, priznajemo, molim. Ako nije rekao celu, nisam rekao promenit ćemo. Tref, herc, nije. I to. Majko, mila. Počeće nam ugoći dnevnik dok ovaj završi. Je. I prognoza. I proći i prognoza. Daniela, kako se vreme očekuje? Tref, skočko, tref. Da vidimo. Nažalost, ne. U ovom drugom delu nema poena, a naša kombinacija je skočko, tref, tref, herc. Stigli smo do pete igre spojnice. Ok, evo što imamo za vas večeras. Pa to je lako za njega. On to najbolje od mene. Ličnosti iz tekstova pesama zabranjenog pušenja. Asim Ferhatović. To je nedelja kad je otišao Hase. Hakija. Ili si, to je, presudilo mu čak, Hakija Zenca Blues. Lepa Brena. I Brodirka bi trebao da bude, samo sekunda vidim, samo da vidim šta sve ima. Vlada Okadžija i Boz, dok čekaš Sava sa Šeitanom. Dan Republike. Jules Verne. A to je put u središte rudnika. Prčo. E, prčo je. Prčo... Straža pored Prizrena. Ne, Fikreta. Uspeli smo četiri da spojimo 10. A čekaj, otišlo mi vreme. Otišlo vam je vreme, nisam vas upozorila. Nela, evo šanse za vas. Ukoliko naravno znate. Sad ću ga razvalit. Prčo. To je dok čekaš Sabah sa Šeitanom. Fikreta je poslija Oaza. Moke, jel tako, Moke u balado piši žugi, Avdija je srce, ruke, lopata, Šetka Trabandani je Hadžija Elbost i Bukur je na straži pored Prizrena.
Odlično, šest ste spojili, bravo, kako ste znali? Evo nas u drugom delu igre. Za vas sada, Nele, imamo uloge Nenada Okanovića u filmovima i serijama. Sin Dragan. Selo Gorija, baba se češlja. Peter Kopčelić, Pera. A je li to možda bude zaspanka za vojnika? Nije. Milisav Janjić. To je neki četnik. Tako zvuči. Ravna Gora, vjerovatno, ako je četnik. Bata Raka. Bata Raka je... Porotično blago. Ben Okan Al Ahra. To su senke nad Balkanom. Poručnik Jovan Stevanović. E, ovo je zaspanka za vojnika. Kako nije? Drug Sava. E, to je neki komunista. Mogao bi da bude Dream Team. Grašak. Vir. Kasno je pokazao. Tasa. Vreme će nam isteći. Vir. Nažalost ne. Ajde vidimo da li ćete se setiti. Petar Kopčalić Pera. Pera je igrao u Ubicama mog oca. Bata Raka. Bata Raka je Senke nad Balkanom. Ben Okan Al Ahra. Šifra Despot. Poručnik Jovan Stevanović. Porodično blago. Lepo. Grašak. Grašak je Guča. Tasa. Zaspanka za vojnike. Grof. Grof. Vir. Bravo. Bravo. I prelazi vodstvo! Stigli smo do igre koja može sve da promeni. Trenutno je samo dva poena razlike između večitih rivala, ali Oki vodi. Slušamo prvo pitanje za naše takmičare. Koji glumac je bio voditelj u prvoj sezoni emisije Ja volim Srbiju? Brži bio Nele? Amanda. Tako je, idemo na drugo pitanje. Dovršite refren pesme grupe Alcatraz, inspirisane top listom nadrealista. Ja neću da budem anoniman, ja hoću da budem... Ja hoću da budem pilot! Tako je, to je naziv pesme. Idemo na treće pitanje. Grb kog grada ima sedam kruna koje simbolizuju sedam krunisanja kraljeva u manastiru Žiča? Jesu nam preživjeli stolovi i miševi? Preživjeli stolovi! Ja sam inače rođen u tom gradu. Meni majka, kraljevčanka, Kraljevo. Kraljevo, to je tačan odgovor. Pozdrav za Kraljevo! Četvrto pitanje. Koji album Zdravka Čolića otvara i sto imena pesma, a na njemu su i Mjerkam te mjerkam, Ajde idi i Krasiva? Da se ne zove Okano. Bravo, idemo na peto pitanje. Koje lično ime nosi sin bivšeg košarkaša i trenera Janka Lukovskog, takođe poznati bivši košarkaš? Nele? Je li Petar? Nije. Jer nije Milan? Ne, sin Dragan Lukovski. Idemo na šesto. Znam da je Milan Dragan. Šesto pitanje glasi. Ko je napisao komad Šest lica traži pisca? Luigi Pirandello. Pa moramo sačekamo da istekne vrijeme. Možda se i Nele seti, nije se setio. I to je to 10 poena za vas. Idemo dalje. Koja ulica i broj su u nazivu čuvene pesme iz serije Srećni ljudi? Izvolite. Ubi ga! Ta se ne radi. Ne radi. Jel ne radi? On otkuće noši mis. Opet, u ne rade taster. Da čujemo odgovor. Topolska 18. To je tačan odgovor. Idemo na osmo pitanje. Solunska 28, samo da se zna. Koje žensko ime je dva put u imenu pesme Zabranjenog pušenja, a jednom u nazivu biografskog filma s Jennifer Lopez? E, uspeli ste, ipak radi. Sad kad je on pustio, koje žensko ime je dva put u imenu pesme... Aha, vi se javite pa razmišljate. A ne znam šta je. Onda tako i... Znači, koje žensko ime je dva put u imenu pesme Zabranjenog pušenja, a jednom u nazivu biografskog filma s Jennifer Lopez? Možda je to ovo novo pušenje. Novo pušenje? Ne znam. Da zovemo njih. Gospodja Brahms. Ne. Nije Selma. Nije Selena, bili ste blizu. Idemo na pretposlednje pitanje. Kako se u naslovu epske narodne pesme zove Nenadov brat?
Doktor Nele Kraljić nije, nego Predrag. Predrag, rani majka, dva nejaka sina u zlo doba u gladne godine. A ja sam sad izgubio poen, jel? Da, da, pet se gubi na netačan odgovor. Koji bivši golman Sarajevskog željezničara ima isto ime i prva četiri slova prezimena kao najbolji rukometaš sveta 2000. godine? Sejo, cah! Ja znam. Dragan Škrbić Škrba. Dragan Škrba. Bravo, jeste! Slavimo, slavimo! Razlika je velika i stigli smo do poslednje igre ove večeri. To su naravno asocijacije. Može da se desi neki preokret, ali sumnjam. Ok, koje polje birate? Ja sumnjam. A ja biram polje A4. A4. Nedovoljan. A1. Bravo. Konačno. Ovo je namješteno. Ovo je namješteno. Konačno. Ne znam dalje. Nele? Da li konačno as? Nije. Koje polje otvarate? Mogu li ja konačno? Morate da otvorite polje prvo. A moram. Ajde. B2. B2 februar. Mjesec. Nije. Ako njemu jest, meni nije. Ok, izvolite, otvorite polje. B4. Dovoljan. 2. Bravo, ok. Konačno. Broj. Nije. Nele, otvorite polje. A mogu li ja konačno? Morate otvoriti polje prvo. Ajde. Je li ovo čirilica? Jeste. Jeste. V3. V3. Posle ću vas pitan kako se osjećate. On. On. 3. Pa bravo! I konačan odgovor je 5. Nije. Otvorite polje, ok. G4. Neptun. Planet. Tako je. Konačno. Sve smo otvorili. Treći kamen od sunca, zemlja. Nije. Nele? 1, 2, 3 planeta. Pa je li ovo nešto što je ovo planeta? Recite. Pa to recite. RTS planeta. Pa recite, tako je. To je rešenje ove prve asocijacije. I evo objašnjenje kolone. Jesam pobjedio. Ne. Kolona je A, B, V. U prve tri kolone dati su nizovi koji predstavljaju atomske brojeve elemenata, redne brojeve meseci, gramatička lica u jednini, odnosno ocene u školi. Konačno rešenje je RTS, televizijski kanali RTS 1, 2 i 3, internet platforma RTS Planeta. Zemlja je mogla da bude kao treći kamen sunca. Mogla je, ali mi smo ipak mislili na našu radioteleviziju Srbije. Bravo, Nele. Joj! Ne verujem da će ovo išta da promeni, ali otvorite polje. Ali diše samo pouzdanje. Da, da, da. A mogu uvek da vas pitan kakvi su utisci? A4. A4. Spisak. Spisak. List. Ne znam. Nije. A3. Tramvaj. Želja. O da. Tako je. A kakve veze spisak ima sa željom? Ja objasnit ću vam posle. Spisak želja, dobro. Ajmo dalje. Posle ide objašnjenje. Ko sad ja? Konačno kažete dalje. Nije rekao konačno. Želja. Pazite na vreme. Nova godina. Konačno. Ma, bravo! Namješteno! To je rešenje! To je rešenje druge asocijacije. Ovo je namješteno. Tišina! Konačno rešenje, novogodišnja želja, novogodišnji poklon, Srpska nova godina i srećna nova godina. Da pogledamo rezultat posle ovog susreta. Ok je ponovo, kao i uvek, pobedio. 147 poena osvojio, a dr. Nele samo 68. I dobili smo definitivno pobednika 2021. godine. To je Nenad Okanović. Čestitke, Oki. Hvala puno. Svaka čast, bili ste bolji. Na vašu sreću, njegovu žalost, i dobijete velikog skočka za kod kuće. Hvala lepo, evo, igrat ću se. Minut stoji. Nele, dobijate malog skočka za kod kuće. Pa vidim. Kakvi su utisci? Pa, podijeljen. Prije svega mislim da je bilo namješteno, ali ja nisam od onih koji se žali. Ja idem sad kući i od sada gledam svaku slagalicu, tačno u isto vrijeme, i čekamo vas iduće godine u ova doba, znači decembar 2022.
na revanšu. Hvala vam obojici što ste bili deo naše specijalne novogodišnje emisije. Vama, dragi gledalci, naravno želimo da se lepo provedete večeras uz naše programe. Čeka vas jedan spektakl od 21 čas upravo ovde na prvom programu RTS-a. Želimo vam da budete zdravi, srećni, ispunjeni i da se svi slobodno krećemo u 2022. godini. Srećna Nova godina!